Ja, lepi moji, evo danas će da završimo mojem prijatelju ova creva i ove džiđe biđe ovdje sve. Kao što ste ono mad videli, kutija stigla, unutra svašta bilo. Da mu ja ovo sve danas završim, da mu to sve onako smandrljam, da mu sklopim sve na jedno mesto. Creva sam iseko dva puta po 3,70 m. Jedan kraj, drugi kraj, čaure i ovi priključci muški, ženski, škljoc, škljoc. Znači ovo ide na bagerčetu, ovo će da uđe u ovo, a to će da stavimo sve na ovo. I to ćemo sad polako da radimo, ali hoću sa vama da se porazgovaram nešto, pošto ove godine Čiča hoće sa vama se druži malo više preko vi dugački video i klipovi. Pa bih volio da čujem i od vas šta biste vi voljeli sve da gledate, da čujete. A ja ću vi sad kažem jednu moju ideju kako sam ja to zamislio, ali vi to mene možete da osporite u komentarima, slobodno tamo pišite, da bude lepo i nama i vama. Ja sam mislio ove godine da snimim tako neki program da bude obrazovnog i zabavnog karaktera. Znači, obrazovnog šta znači? Pa malo o hidrauliku, Čiča šta zna da vam priča, malo o traktorčićima, znači o Fergusončićima, znači malo ta mašinska obrada. Tako nešto kad na strugu nešto radim, ja to vama lepo da snimim kako ja to umem da radim. Onda neki put da bi malo sviram u frulu, kad nešto novo vidim na YouTube tu pa naučim. Onda bi ja sa vama radio recimo priča. To bi se zvalo kad vam Čiča priča ili Čičina priča. Vi stavite u komentare kako bi to bolje bilo glasilo da se čuje, da se zove, o čemu se radi. Pa ja bi vama pričao recimo neke moje dogodovštine, kako je bilo kad sam ja bio mali, kad smo mi bili mali, kako smo se mi igrali, mi nismo imali onda ove igračke što sad ova deca imala, mi nismo imali tad ni ovi mobilni telefoni, mi smo imali druge zajbancije, pa bi vam pričao možda kako je bilo kad sam ja bio momčić, kad ideš po devojke, razne nezgodati su bile tad, sada to sve demokratije, sad koji ti pita zašta, tad bilo, nije to tako bilo kao sad, da ti ideš kod neke devojke pa još da uđeš u sobe, ne daj Bože da te njen tata tamo nađe, tad si najebo. Onda šta još, kako bilo u škole kad smo mi bili, vi što ste malo mlađi, ja mislim da za vas bi to bilo interesantno, čujete kako nekad bilo, mislim ima tu interesantnih stvari, mislim smešnih, to... Da i šta je, komedija gola. Onda šta bi ja sa vama još to podelio, malo rakiji, znači to sad kad krene sad proleće, pa po voćnicima će da snimamo tako što se radi u proleće, šta ta crvena ranka voli, šta ne voli, kako se peče rakija od crvene ranke, ako da Bog ove godine da ima šljiva, pa da skupljamo šljive, pa će pravimo tamo live-ove iz voćnjaka, Čiča Žlajne tamo pomoćnice, tu moje vlajnice koje skupljaju šljive, pa će malo Čiča da ih animira sa frulicu po voćnjaci i tako, mislim, ima to da bude svašta nešto. E zato ja hoću da vi meni u komentare tako nešto date i vi vaše ideje, šta biste vi voleli, pa mi od svega toga nešto da majmunišemo, da to bude nešto što kaže ovaj zajebalo vek. E sad ovako, pošto mi ja ovdje sve ovo lepo tu smandrljao, sada šta nam je činiti? Ovdje, ove duple niplove, to ja ovdje ne mogu nisu da uradim, to će gazda tamo da zavrće, evo imam i crtež, znači to će gazda ove zelene da zavrće ovdje, evo dva komada, će zavrće ovdje tamo gdje je taj hidromotor gdje ide burgija. To će onda zavrće tamo, a ja sad ću ovo lepo da uzmem i da pakujem ovo crevo, samo da sklonim vežbanku, tako tu. Sad ću ovo lepo da na ovo crevo sve tu spakujem kako liči, pa posle će da idemo da tamo na mašine, da to pertlujemo, da to stežemo, da to bude deluxe kao novo. Prvo ćemo da turimo, znači,
čauru, jer bez čaure ništa. Pa jedan kraj ovde, samo on neće da uđe dok se malo ne podmazuje. Neki put mora malo da se podmazuje. Za to podmazivanje može i obično ulje, samo da nije prerađeno. Evo tu stavimo malo ćase, evo tako. I sad, ovaj repić, malo ga močnemo ovde, ne mnogo, i samo ga tu, evo ga, ušak i podmazan. Sad ćemo i drugi kraj, isto prvo ide ova čaurka ovako, opa, do kraja, znači mora da se utera do kraja. I onda uzimo ovaj, on je malo polukriv, malo ga tu močnemo i samo ga ćušnemo tu, evo ga. E, to je jedno. Sad ćemo i na ovo drugo isto tako da uradimo. Prvo stavimo čaurku, znači nju teramo do kraja, onda ovo močnemo malo tu u ulje. To je isto kao kad močite recimo u tiganj, malo da vam bude slađe. Znači ide čaurka. Mislim, ovo je prosto kao pasulj, mislim, ovo može malo dete da radi. Mislim, ovo nije nekakva tehnologija, tehnologija dolazi kasnije, sad ovo može tog da radi koji hoće. Znači, tu ga malo močnemo i ćušnemo ga tu, evo ga. E, sada kad smo ovo tako ćušnuli sve lepo, sada će se prebacimo tamo na mašine da ovo lepo pertlujemo, da stegnemo. Ovo, lepi moji, je jedna mašina za stezanje ili za pertlovanje ovih ceva visokog pritiska. Znači, ona ovde ima ove paknove, ovde se šteluje, znači, ne pritisak, nego na koji prečnik se to crevo steže, a za svako crevo, da li ima jedno platno, dva, tri, četiri i ko zna koliko, znači, ima mera na koliko se to crevo steže. E, tu je majstorija, znači ne smete ni da ga pretegnete, jer onda će se desiti problem, može ga otkinete da ga odvalite, a ne smete ni da ga ostavite mnogo labavo, jer onda ne de Bože pod naprezanjem, pod pritiskom, tamo kad bude moj prijatelj bušio rupe, ono može da izleti, pa to puca kao bomba. E sad, šta se radi? Znači, prvo, znači, pali u mašinku, tako. Ovo ćušnemo tu unutra. E, i? I tako, i eve, to smo lepo stegli, kao što vidite tu, znači to je milina jedna, evo i drugi kraj smo tako stegli, i sad ovo moj prijatelj samo tamo da ga turi na bagerčetu, i da to bude milina jedna, sad će ja da uradim i drugo, pa idemo posle dalje. Pošto smo creva ispertlovali ove pampure, sad samo treba još ovaj priključak što ulazi ovde, ovaj muški, da ga uvrćemo tu. Mislim, ovde ima, ako vidite, ima na konusu i gumica jedna, ovde ne treba ništa, znači ovde ne treba nikakve podloške, ništa, samo treba se zavrće oko lepo. Nekada nisu bile ove gumice, nekada je bio onaj univerzalni konus od 24 do 60 stepeni i gumice nije bilo, sad ovo malo modernije ima te gumice. Evo tako, tu će ga stegnemo malo ove stege i tu ga pritegnemo, ali to onako sa osjećajem, ne mogu da stežete ko si vonje mnogo jako, jer možete da sjebete ovo i tako. Evo, završili smo, naši streva su gotova,
ovo će moj prijatelj tamo da montira na njegovom bageru i ovo će tamo duž ove grane, strele, kako se zove, ne znam, da i nekako prikači, da to ne landara ili ako onda landara, će zakačiti negde pa će ga otkine. Iako ovo jako, to se otkine i ništa, pogotovo kad je pod pritiskom. Kada stavljate nove ove spojnice automatske ili, kako ja to kažem, škljoc, obavezno da kupite one koji imaju ove gumice, ove prahobrane. Zašto? Pa vi sad, dok tamo radite s bagerom ili na traktoru, čušnete ovaj kraj ovde i to sve tako lepo radi. E sad, kad završite posao, obavezno ovo da gurnete tu unutra, da ne ulazi ovde prljavština, pesak, prašina, zemlja i svašta nešto, jer to posle hoće se ošteti ovde ova gumica, a ima i neki teflon, i to posle neće vama da diktuje i onda počinju problemi, dramaturgija. A evo još nešto da vi kažem, kad kupujete ovo, gledajte da to bude isti proizvođač, jer imao sam slučaj da muški ulazi u ženski, ali neće ulje da prođe. Ili ulje ide ovamo pa se ne vraća, ili neće uopšte da izlazi ovamo. E sad ću vam da pokažem jedan trik kako vi to, evo ga, sad smo ga čušnuli tu unutra, kako vi da proveravate da li ovo valja za nešto. Jer po pravilu, pošto i ovde imate ovaj dilček u sredinu, znači kad vi ovo namontirate jedno na drugo, znači ova opruga ne sme da bude jača od ove opruge, ako me razumete. Znači ovaj dilček ne sme da potiskuje ovaj skroz, ili ovaj da potiskuje ovaj skroz, nego oni se tako guraju ki ovnovi kad se biju tamo, znate, za neku ovcu, da ni ovaj ne može da pobedi, a da ni ovaj ne može da pobedi. Znači da ostaje dovoljno mesa da tu cirkuliše to ulje, djao vam. E sad, kad ste vi ovo sad tako lepo namestili, da budete sigurni da to valja, vi samo kroz ovo dunite jedan put, primjer, kao u saksofonu ili kao u trube. Pazi vamo. E, znači, kroz ovaj vazduh išao, znači nije problem ništa, ovo ima da radi 100%. E, i ovde isto tako važi, kada ste završili posao, znači ovo malo prebrišete i stavite ovu kapicu, ovaj prahobran, tako. Znači, on tu nije stavljen zbog lepote, jeza je lepše sa njim. Bez njega je onako malo ružno, ali on je tu ujedno, znači, čuva da vama ovo ne uđe prašina, pesak, neka prljavština, jer to posle se ošteti i posle ima da bude kuknjava. Majstore, šta ovo ne valja, ili tamo gde ste to kupili, jurite ljude, a ljudi nisu vam krivi ništa, reklamacije i tako neke stvari. I to, zato budite pedantni, nemoj da budete aljkavi, uvek treba da imate krpicu, evo krpica u džepče, znači vadite krpicu, malo pribrišete i to vam je to. I tako, lepi moji, evo, ako vam bilo ovo interesantno, vi stavite lajkić, subscribe, podelite ovu priču, čičinu i razmislite malo o nekom mojem predlogu. Stavite u te komentare šta biste voleli da vam Čiča više snima. Znači, to se kaže sad zove podcast. To ne razumem šta to znači, to vjerojatno na engleskim jezikom, ali to je neka priča. Znači, to je priča, neko tamo priča priču, tako da hoće Čiča da vam priča neku priču o svemu i svačemu. Mislim da bude baš ovako interesantno. Vi koji hoćete da se družite sa Čičom, ostanite dalje uz Čiču. I tako.